Jer ja ne mogu javno da pričam svima po kladionici kako sam dobio, a posle kukam kako nemam para. Oni prave za jebanciju da bi se proslavili. Nema tu šta da se... Ma kakvi dobici, kakve pare? Kažem ti, 100 puta ti ponavljam, izgaće da ih istreseš, ne možeš naći 10 tiketa. Za prve 2 ratne godine u Beogradu je broj tiketa porastao za 100%. Polovina je pala na prvom paru.